Pravi miholjski dan i pravo miholjsko leto ovde u Belosavcima. Miholjski susret iz sela opštine Topola, pokrovitelj ove manifestacije, moramo da spomenemo svakako i zahvalnost Ministarstvu za brigu o selu. Ema, kakvi su vaši utisci? Vidimo, ove godine je organizacija i posvećenost na znatno boljem nivou od prethodne, u očekivanju da će sledeća da bude bolje od ove. Upravo tako. Mi se trudimo svake godine kada god organizujemo bilo kakvu manifestaciju da je što više omasovimo kako bi naravno što veći broj naših sugrađana imalo prilike da se uključi u nju. A Miholjski susreti sela su upravo takva manifestacija gde u velikoj meri zavisi uspeh ili neuspeh isto od toga koliko će se gostiju i posetilaca pojaviti uopšte na toj manifestaciji. Mi smo srećni što je Ministarstvo za brigu o selu pokrenulo celokupan ovaj projekat i evo već četvrtu godinu za redom Kulturni centar Topola je organizator manifestacije u našoj opštini. Prve dve godine bili smo u selu Ovsište, prošle i ove godine u Belosavcima. Naredne godine evo razmišljamo gde mogu da se održe, ali smo jako srećni što i mesna zajednica Belosavci kao i sama osnovna škola Sestre Radović se pokazala kao pravi domaćini koji su nam pomogli maksimalno u organizaciji ove manifestacije. Veliki broj učesnika, veliki broj dece i posetilaca koji su ovog dana ovde, tako da se nadamo da će naravno i naredne godine biti još veća zainteresovanost. Bilo je ovde raznih disciplina, meni su najzanimljivije ove gde su učestvovala deca, oni su se takmičili u nizu disciplina, takođe ocenjivali su se i kvaliteti meda, rakija, vina, bilo je tu i nekog kotlića, ako se ne varam, suštinski. Ono što sam i rekao na samom početku ovog segmenta je da su se deca radovala i takmičenju i uspehu. Upravo tako. Ono što je uopšte ideja samih miholjskih susreta sela jeste da se vrate te stari tradicionalni i hrana i običaj i neka sportska takmičenja, tako da smo se mi trudili da osmislimo neke sportske kategorije koje su se nekada u našem selu uopšte upražnjavali, kao što je skakanje u džaku, nošenje jaja u kašici, nadvlačenje kanapa, tako da smo upravo to pripremili i priredili deci ove godine i verujte mi da su deca vrlo ispretna i uspešna bila u svim ovim disciplinama. Na primjer, krunjenje kukuruza, uspeli su za par sekundi da okrene jedan klip kukuruza, tako da smo veoma zadovoljni što su deca uopšte učestvovala u tome. A što se tiče tog kulinarskog segmenta, naravno, prijavile su se i naša udruženja žena iz naše opštine, kao i učeničke zadruge, koje imamo tri na teritoriji naše opštine. Oni su pripremali hranu, bio je kotlić sa paprikašem, tako da su sve to neke stvari iz naše tradicije i kulture koju mi pokušavamo da zadržimo i da ovi mlađi naraštaji koji dolaze da vide kako je to nekako bilo na našem selu. Mi smo negde nevezano za prilog o miholjskim susretima sela razgovarali sa inspirativnim ženama o njihovim početcima i o tome koliko je upornost i istrajnost važna u svim ovim, da kažemo, njihovim životima i u bavljenju bilo kojim poslom se bavili, da li je to stočarstvo ili proizvodnja meda, odnosno pčelarstvo. Koliko je važno da žena na selu danas bude istrajna i uporna i koliko je važna žena u 21. veku na selu? Pa ja mislim da je uticaj žena važan ne samo na selu, da je važan u svakom segmentu i na svakom području, kako da kažem. Žensko preduzetništvo samo po sebi jeste pojam koji se u poslednje vreme dosta forsira i sa pravom se forsira zato što je samoj ženi, znači da krene uopšte u te preduzetničke vode jako teško i drago mi je što postoje razni programi i projekti koji podržavaju upravo to žensko preduzetništvo, a takođe mi je drago što kada se upravo ovakve manifestacije održavaju, one nekako budu podstrek tim ženama da se predstave i da se prikažu i možda im je to i način da pokažu ono što ljudima i svetu oko sebe. Tako da je uopšte žensko preduzetništvo nešto što mi takođe pokušavamo da podržimo, naravno kroz sve naše projekte i manifestacije.